uključenju. Sad ima trenutaka u kojima zaista svi mislimo i osjećamo isto. To i jeste moment kada čujemo da su stradala deca, a ipak smo verovali da se to neće više nikada ponoviti. Posle tri dana teško je pričati uopšte o tome, ali ipak neka pitanja moraju da se postave odraslima i da vidimo prosto šta je možda moglo drugačije ili još bolje da kažemo šta može da se uradi da se ovo više nikada ne ponovi. Naši gosti ovoga jutra, Željko Tanasković, predsednik Saveza za školski sport i Goran Petrović, predsednik Udruženja profesora fizičke kulture, dobrodošli u jutarnji program. Jeste teška tema i ipak je neophodno, ako se slažete, pričati o tome, ne da bi sada raspravljali ko je kriv ili ne, nego da bi se nešto učinilo da se više nikad, ako se slažete ovako stari, ne ponovi. Tako je. Kad se ovako nešto dogodi, onda se otvore mnoga pitanja. Nažalost, dva mlada života su ugašena i mi moramo sada videti koje su sve te okolnosti koje treba preduprediti da se od ovakvog nešto ne dođe. Tako da jako je bitno pridržavati se, naravno, već propisanih pravila i zakon koji je jasno definisan po pitanju svega ovoga, ali nažalost, verovatno i mnogi se i ne pridržavaju svega ovoga. Sad, ako deca od 13 i 14 godina ne znaju da plivaju, da li je to već naša odgovornost, odgovornost odraslih? Pa mislim da je to odgovornost svih nas, slažem se sa vama, iz prostog razloga što neshvatljivo je da ipak neko ko je 7. i 8. razred, da ne zna makar 10 metara da prepliva i na neki način da mu u tim nekim okolnostima može to dovesti do toga da spase život. U svakom slučaju treba raditi na tome i mi iz Saveza za školski sport Srbije upravo radimo na tome da što veći broj mladih uključimo u razne vidove fizičke aktivnosti i naravno sve ono što je potrebno da na neki način predupredimo neke određene situacije. Mi smo jasno definisali, naravno u skladu sa zakonom o sportu koji postoji po zakonskim aktima, kako treba održati jedan školski događaj, školsko-sportsko takmičenje i naravno koje su to sve odgovornosti i ko sve treba da obrati pažnju na šta. Tako da... E sad ne samo plivanje, dovodi se sad to u pitanje što za 13 i 14 godina ne znaju da plivaju, ali kako se ponašati u određenom momentu, odnosno direktno u ovom, ukoliko se desi da se neko potapa? Da li pomoći, da li zvati pomoć? I to je, s druge strane, nešto što možemo, što smo mogli da ih naučimo. Pa mislim da sigurno da ti edukativni programi su jako bitni. Mislim da ja, nažalost, u ovom trenutku mi je vrlo neprijatno da pričam o svemu onome što se dogodilo, ali ja se sećam da smo mi ipak imali određene situacije gde smo u školi učili na kraju krajeva kako se spašava davljenik, kako reagovati u takvim situacijama. Naravno, to nije nimalo lako. Davljenik je vrlo jedna teška situacija. Ako vi vidite davljenik i iskočite, on naravno u tom stresu i muči vas i sve, tako da nije to lako, ali u svakom slučaju treba dosta raditi na tim edukativnim programima. U prosvetnom sistemu, znači od predškolskih ustanova do visokoškolskih ustanova, fizičko vaspitanje je prisutno u određenoj meri. Nažalost, ovo što Željko kaže i njegova iskustva koja ima, danas je to sve malo drugačije. Znate, mi standarde za plivanje imamo. Postoje standardi za plivanje koji kažu na kraju osnovnog obrazovanja od prvog ciklusa učenik zna da pliva. To je standard osnovni. Srednji je da zna jednu sportsku tehniku i sve to podrazumeva ovo što Željko kaže. Međutim, šta je u praksi? Znate, to je papir i papir trpi sve. I to je potpuno drugačije. U praksi je nešto sasvim drugačije. Kako organizovati nastavu plivanja? Mi imamo ogromne probleme čak i tamo gde postoje uslovi, kao što je Beograd, da kažem, većinski, postoje malte ne na svakoj opštini uslovi da se izvodi nastava plivanja, ali taj treći čas obavezni izborni sport, kada i opredelimo za plivanje, nije to samo, znate, kako izvesti tu decu, kako ih dovesti do tog lokaliteta gde se izvrši nastava. Ali normalno, sve ovo što ste rekli, tu jednu proceduru, krajnju edukaciju, ali i neke izmene koje moramo doneti i preduzeti u nastavnom planu i programu i učiniti dostupno. Frapantan je podatak do kojeg sam došao, a izneo ga je zvaničan organ Gradski sekretarijat za sport i omladinu grada Beograda, da čak 50% dece, beogradske dece, ne znaju da plivaju. To je, mislim, nešto što je krajnje poražavajuće. Možemo misliti kako je onda... Krajnje poražavajuće, prosto ne znam šta je tu u pitanju. Ja sam možda imala tu sreću, ja sam u osnovnoj školi ovde u Beogradu imala bazen.
imali smo obavezne časove plivanja. U srednjoj školi smo imali obavezne časove plivanja, odnosno fizičke kulture na bazenu, na tašu. Bez obzira na sve to, znam mnoge prijatelje čije su roditelji insistirali. Upiše se prvi razred, čak i pre toga dete se vodi na časove plivanja. Ne možemo mi sad baš puno toga da tumačimo i da prosto osuđujemo ili prosuđujemo na tu temu, ali jasno je, kao što ste i vi napomenuli, praksa i teorija. Propise imamo, to je jasno, ali veoma često kažemo da se malo ko uopšte njih pridržava. Kolega Dragan Milutinović je isto na istu temu radio sledeći prilog. Ko je i kako iznajmio pedalinu mladim fudbalerima iz Kragujevca i otkud oni na kupalištu posle utakmice, utvrdiće nadležni, ali iznajmljivanje pedaline podrazumeva niz operacija pre da bi se onaj ko vozi, ali i onaj ko koristi kupalište osjećao sigurno i da bi se ovakve nesreće izbegle. Koliko god bili dobri plivači ili poznavali vodotokove, na bilo koji prevoz od čamca, pedaline ili splava, ne ide se bez pojasa za spasavanje, kao i automobilu. Pojasi su toliko napredovali da i kada je osoba u nesvesti, sami okreću glavu davljenika i dovode ga u položaj kada može i u tim trenucima da diše bez problema. Mi se moramo prilagoditi Evropskoj uniji, evropskim standardima, jer to ljudi nisu džabe propisali, to spasava glavu. Vi bilo kako da dođe do bilo kog pogrešnog, da kažem, poteza na vodi, vi padate u vodu i ostajete bezbedni, jer pad na vodu je kao da ste pali na beton. Tako da i odmah istog momenta možete da izgubite svest, a čim imate pojas, vi ste van površine vode i onda neće doći do utapanja. Jezera kao što su Srebrno ili Ada Ciganlija samo na izgled su sigurni za kupače. Često takozvane rupe prave na oko nevidljive virove, ali i vodoskoci za pročišćavanje vode mame kupače da pedalinama idu okolo i niko ne vodi račun da mlaz vode koji izbije ima i po nekoliko atmosfera i da su količine vode koje padaju na površinu dovoljne da prevrnu laka plovila. Deca uopšte ne mogu da iznajmljaju ni jednu vrstu plovila. Mi iznajmljujemo i čamce, i gliseri, i skutere, i kajake i sve. Znači, sva deca uopšte ne mogu da bez pratioca starijeg da iznajmljaju ni jedno plovilo kod nas. I drugo, mi uslovljavamo sve naše klijente koji iznajmljaju plovila kod nas da obavezno svakom detetu, minimum do 15 godina uzrasta, obavezno stave pojas koje mi damo gratis da bi oni jednostavno bili bezbedni na vožnju. Tragedija na Srebrnom jezeru opominje nas da moramo da prestanemo sa praksom da decu prepuštamo samu sebi na vodi, kažu stručnjaci. Ma koliko oni bili dobri plivači, uvek moraju biti pod nadzorom ili spasilaca ili roditelja. Također, svi oni koji iznajmljuju opremu ne smeju da se bave ovim poslom tako što će stvari prepustiti da same od sebe funkcionišu i dužni su pre ulaska u čamac ili pedalinu da održe kurs kako sigurno i pravilno koristiti plovilo. To je ono što je u teoriji. A sad, iskreno. Da li ste igde u Srbiji, bilo gde, ne samo u Srbiji i inostranstvu, evo Grčka tu susedna, videli da neko iznajmljuje pedaline i daje pojaseve? Nažalost, to je, što kažu, teorija, a u praksi je to sasvim drugačije i kad se baš ovako nešto desi, onda mnogo više pričamo o svemu tome, ali sve ovo govori da moramo mnogo ozbiljniji pristup imati svemu tome i pridržavati se na kraju krajeva onoga što je napisano. Šta prosto da mislimo posle svega ovoga? Da li odlazak dece u sportske kampove treba roditeljima da bude briga? Da se vratimo na početak, zaista ovo je tragedija. Mislim, čovek ostaje bez reči. Ovaj poziv koji smo dobili na gostovanju u vašoj emisiji, znači ovo zaista kraj priče i to ne znam šta bi čovek mogao da kaže onako na ljudski, sem najiskrenijeg saučešća tim roditeljima. Ono što bismo mogli kao država i što nešto i pokušavamo, evo navešću vam sad primjer Ministarstva omladine i sporta i upravo Saveza za školski sport koji je po donošenju novog zakona za sport doneo neka podzakonska akta, to su pravilnici o sertifikaciji javnih manifestacija i događaja. To je nešto što bi trebalo da zaživi i to je nešto što može da doprinose i poboljša znači taj rad u oblasti školskog sporta, sporta, dece i čak dece fizičkog vaspitanja u preškolskim ustanovama. To su opet, kako da kažem, papir, jel tako? Ono što je neophodno je veća briga države i društva u najšire mogućoj meri, što više edukacije, što više tih kvalitetnih programa i naravno i obuke plivanja i svih ostalih sadržaja koji bi unapredile nastavu fizičkog vaspitanja.
I apsolutno smo svesni svi da opet ima opasnosti koje ne mogu da se predvide. Govorimo o sportskim kampovima. Ali, evo, vi ste tu živ primjer koji može da nam potvrdi da to iskustvo koje ste vi stekli, vaše kolege, za godina, za puno godina koje ste proveli uopšte u sportu, moglo bi možda da se predupredi neke nezgode. Pa tako je, kažem. Profesor je ovdje odlično rekao da ovaj sad zakon o sportu, on jasno daje smernice šta i kako treba uraditi. Ja sam dosta prošao tom sportu i ne želim da ovaj slučaj dovodi u sumnju roditeljima da sad deca ne treba da idu na određene kampove ili određena takmičenja. U svakom slučaju, ovo svima nama govori da aktivna uloga svih nas u stvari treba da bude još više zastupljena, jer na kraju krajeva i vi kao mediji i mi koji smo u sportu i roditelji i naravno generalno država, što više da idemo u tom pravcu, da upravo ovo što je rekao profesor, da se pridržavamo određenih pravila i na kraju krajeva predupredimo sve ovo. Tako je, kada pričamo već o pravilima i ono što je naš posao jeste da podstičemo decu na sport, da ih podstičemo da se time bave i da idu u kampove. Nažalost, situacije neke ne možemo iz prošlosti promeniti, ali šta se više neće ponoviti, s obzirom da ovo nije prvo stradanje dece u sportskim klubovima? Pa sigurno kad se ovako nešto dogodi, dovodi sve nas u još veću predostrožnost. Tako da svaki ovakav, ako mogu tako kažem, događaj u velikoj meri pokrene i otvori ova mnoga pitanja, samo govori o tome da na kraju krajeva moramo stvarno svi što više raditi na tome da, kao što ste rekli, kod mladih usadimo tu svest zdravog stila života i zdravim navikama i naravno da što više učestvuju u raznim programima, edukativnim programima, da ne bi došlo do ovakve situacije. Vi ste profesor i sam fizičke kulture. Znate, nije apsolutno ni očekivano ni moguće obratiti pažnju na svakog pojedinačno u svakom momentu. Koliko je disciplina, jaka disciplina bitna? Pa naravno da je bitna, ali ovaj slučaj zaista, malo pre sam se ogradio, izlazi iz tog domena gde možemo govoriti objektivno sad, jer to je krajnja tragedija. Ono što sad mogu da vam odgovorim na ove kampove i disciplinu i sve to, postoje programi koji su dobri, postoje programi koji su manje dobri, postoje programi koji su loši. Zašto sam malo pre rekao država i društvo? Postoje nadležne institucije, to nismo ni Savez za školski sport, niti Udruženje pedagoga fizičke kulture Beograd, koje sve to mora da iskanališe, iskontroliše i usmerava. Zato su dobre, ja opet ističem, te strategije, pogotovo u oblasti sporta, dok sa druge strane, eto, strategija razvoja obrazovanja, šta kaže, do 2020. je jednosmenski rad. Taj jednosmenski rad bi omogućio više školskih sportskih sekcija i onoga što mi sa setom svi se sećamo kako je to bilo nekad, da smo se svi više bavili fizičkim aktivnostima, organizovanim fizičkim aktivnostima. Danas, nažalost, u sveopštoj ovoj eri moderne tehnologije, malo je toga i opet se vraćamo na ovo što više fizičke aktivnosti, što više organizovane fizičke aktivnosti i naravno kontrole koje dolaze od strane države. Zato sam i rekla, mi smo ti koji treba da podstičemo decu da je sport nešto što treba da bude sastavni deo života i da to treba da se primenjuje od najranijih dana i da je to nešto što je lepo, što nam pomaže i u psihičkom i fizičkom smislu. Hvala vam što ste bili naši gosti ovoga jutra. Ovo je bio na neki način nimalo lak razgovor, težak, ali hvala što ste se odazvali da porazgovaramo na ovu temu. Hvala.